vas i danima se po gradu šuška da će nam gost biti Duška Jovanić. Duškice, pa ovo nije po scenariju. Trebali smo na kraju da se cokimo. Pa dobro, znaš kako, ja moram nešto da uradim. Duškice, mogu te, oslovljam se Duškice. Taj deminutiv imaš. Da. Imaš li običaj da u kafanama ili klubovima zaglaviš do fajronta? Naravno. Mislim da je kafana najvažnija stvar. Mene su vaspitavali tipovi koji su sedeli u kafanama. Danilo Kiš, Miodrag Bulatović, Borislav Mihajlović, Mihis. Da, ja sam sa njima odrasla. I vidimo, lepo su te vaspitali. Da, i lepo sam i visoko sam porasla. Velika sam porasla. A da li imaš običaj po kafanama, recimo, kad te uhvati neko osjećanje nadahnuće, da se popneš na sto praćenja na požudnim pogledima muškaraca? Ne znam, praćena sam muzikom uglavnom. Da. Ali se redovno penjem na sto. Nemam običaj. Sa sve štiklama. Pa da. To je lepa disciplina. To sam uvežbala, pa to sve između čaša. Da. Mislim, ne umem da skijam, ali to mi ide. Pa lepo. A znaš da igraš kolo možda? Da. Stvarno? Mhm. E, lepo. Zanimljivo je, dragi gledalci, da smo se Duškica i ja u stvari i upoznali, pa mogu reći izbližili u kolu. Tako reći, uhvatili smo se. Uhvatili smo se. Da, iako nismo bili, doduše na treningu, na probi, jesmo bili partneri. U kolu su nas malo razdvojili, ja sam bio uvaćen sa nekim drugim devojkama. Ali sam stalno gledao Duškicu tamo i pratio njene korake. Mi smo se, tako reći, merkali, bezecovali, kibicovali. Jesmo, priznajem, jesmo. Reč je naravno o nedavno održanoj manifestaciji Kolo prijateljstva, koju je održao naš dragi, a širom sveta poznati ansambl Kolo. Pa evo, tu su i poznati đuskali, pa da vidimo kako je to bilo na Kolarcu. Sa nama je i Bojana, koja dolazi iz Dragunam ansambla Kolo, jedna od glavnih šrafova u složenom mehanizmu ansambla Kolo i nosilac časnog i poštenog prezimena Kesić. Bojana, dobroveče. Dobroveče. Bojana, pitanje koje se samo nameće, da li je tačno da si ti moja sestra od strica? Tako kažu moja mama, moj tata i tvoj otac i tvoja majka. Lepo. Da li je, Bojana, takođe tačno da ti imaš još jednu sestru, Kesić, Tijanu, koja sedi, eno, evo ovde? Da, ona. Da. Tijana Kesić, isto moja mama kaže da je ona meni sestra. Da. Dakle, Kesić, Kesić, evo Kesić i Jovanić, lepo društvo. Divno. Ja bih volio svi u publici da budu Kesić ili Jovanić.
Da, nije loše, ja bi to volio. Da. Bojana, odakle vam uopšte ideja da pozovete poznate ličnosti koje uglavnom blage veze nemaju s igranjem da nastupe na ovoj lepoj priredbi? Pa sad, blage veze nemaju s igranjem. Pa evo, pričamo o sebi. Pa koliko ti je trebalo da uđeš u što si da naučiš? To je nešto što je negde utkano nama u geni. Meni baš mi je utkano, da. Ne može Srbin bez kola. Ne može. Ne, šalim se. Pa nema nešto plaći. Ideja je definitivno potekla od Goge Grubješić, agencije Superstar. Mi smo puno razgovarali o tome u ansamblu, kako bi moglo sve to da se izvede, da prosto ljude koji nikada ili možda nekad jesu igrali... Ali su zaboravili. Šta god. Da se pojave na sceni zajedno sa nama. I evo, desilo se to veče, stvarno fantastično veče. Ja sam bar uživala s vama dvoma i sa svima ostalima koji su učestvovali. Ne znam sad... 25 poznatih ličnosti. Pa ne možemo i sad, mislim, realno, tu smo najpoznatiji bilo Đuška i ja. Realno. Našim roditeljima, komšiluku, familiji, evo, Bojana nas je znala, je li tako, Bojana? I mi smo poznati, da vam kažem kako je to bilo, mi poznate ličnosti smo bili izmešani sa ovim pravim igračima. Poznati igrač, poznati igrač, poznati igrač, poznati igrač. Zato Kesić i ja nismo igrali zajedno. Znači, sam ja to planirala. Da se uhvatim, jer to su neka devojke radile, to je bila jedina šansa. S kim si se ti držala, Duškice? S kim si se uhvatila? Pa bio je jedan divan gospodin. Jedan divan gospodin? Da. A s druge strane? Vladan Životić, inače šef igrača. E da. Pa eto, nekako meni je zapao šef igrača, šta da kažem. Duška i šef se uhvatili, lepo. Da, i to je bilo dobro, ja sam stvarno imala taj divan osjećaj pokloniti se na daskama kolarca. To je najveća stvar koja mi se desila. Rekla mi jedna prijateljica, izbriši sve iz CV-a. Neka samo to ostane. Hvala. Ne znam što je kažem, hvala. Moramo reći da je Duška izgledala potpuno čarobno u onoj beloj dugačkoj haljini kao devit, kao anđeo. Mislim da se ne zbunu, čekajte. Kao a? Polako, Kesiću. Znači, to je balska haljina za ono vreme. Dobro, pošto je. Ništa, ja nisam to glumila ludilo i sad kao... Ja pokušavam da budem mlada, mlada. Ne, nego to je ta... I meni je tako zapalo, kao što mi je zapao i šef igrača, tako su mi rekli da obučem tu haljinu, jer mi je nekako odgovaralo. Šta da je? Meni je zapala Nađa iz Modelca. Oho, da. S njom sam sebi održao. Pa da. I sa Sanjom. I sa Sanjom. Sa Sanjom. S njom si se uhvatio. Pa da, ali tebe sam gledao. Pa dobro. To je to. Nisam ja birao. I šta sad, draga Bojana, hoćete vi opet zvati nas poznati igramo tamo? Naravno, vi nama jako... Što ne napravite neku turneju, poznati igraju kolo? Niš, Kragujevac... Ali Kajron, Loznica, Kajron da ide, ide ispod. To mi je san, mi ulazimo u autobus, ovako nas slikaju, mi ulazimo u autobus, mahnemo. A ono ide dole. Niš, Šabac, Loznica i tako dalje. I plus što sam predložio Gogi Grubješić, slogan Kolo prijateljstva, vatajmo se. Ja mislim da je to fantastična ideja. Bravo. Aplauz za Kolo prijateljstva. Dobro. Gde je sada ansambl Kolo, što nisu ovde da džuskaju s nama? Pa, oni tebi šalju veliki pozdrav. Pozdravljam i nja. Jeste. Oni su... oduševljeni tobom i svim ljudima koji su učestvovali u Kolu prijateljstva. Oni su trenutno u Crnoj Gori na turneji. Vraćaju se 29. juna, obići će Crnu Goru i Hercegovinu i onda ponovo turneja. Kako priča, sve zna. Odlična je. Bravo. Bravo, sestro. Hvala lepo. Ti ćeš sad vratiti ovde sa Tijanom da sediš. Mi idemo na kraći blok reklama. Ko promeni kanal, tužit ću ga Nik Sloteru. Jao, jao! Pretposlednja emisija, toliko mi je drago što se bliži kraj, što vas neću više gledati. Farant Republika, naša gošća Duška Jovanić. Mi smo se juče našli ne na kafi, nego na Coca-Coli. Jeste. I Duška mi poklonila knjigu, ženski viteški roman. I sad ja uveče šta ću, umjesto da pišem scenariju, ja čito knjigu. I stvarno je zanimljiva i toliko sad imam materijala za razna pitanja. Ko nije čitao ovu knjigu, tu su likovi, ne možda zamislite. Od Dobrice Ćosića, od Milovana Đilasa, pa preko Kuste, pa Felini, pa ne znam... Žarkažec, nisi stigao, ne, ti si do pola. Stigao sam do, ja mislim, ovde, do onog našeg James Bonda. Da, Duško Popović.
Duško Popov. Da. Pa i ovaj, i razno razni, Sergej Bubka, Artur Clark, Umberto Eco. Kako si pre svega ti uspela da stigneš do svih tih ljudi? Pa noge mi dosta dobro služe. Noge? Pa ko što je u pesmi rečeno, joj kakva noga. Da, pa mislim da je to vrlo važno. Da. Kako si do Umberta Eka stigla na traktoru, majke ti? On ima stari manastir kupio u malom mestu koje zove Monte Čarinjone. Ja sam ja krenula nekim autobusom tamo. Sve to bilo skromno studentski. E, tad sam imala noge i neke baletake i onda sam, ovako su neki tipovi u Fajrond Republici, sedeli sa zlatnim zubima, pili pivo i kao, a gde ste vi pošli? Ja kao, pa ja tražim Umberta Eka. A ko je to? Pa kao, znate, Hemingway našeg doba, pa ja krenem tu da objašnjam. A kao, dobro, znam, to je onaj ludak što je kupio. A je kao, idem da obiđem svoje radnike, pa ako hoćete sa mnom, tako me popne. Čika me popne na traktor i ja stignem. Bude tri popodne, što bi rekao Ivo Andrić, divljačko vreme. Nikome se ne zvoni u tri popodne. Izađe njegova žena, Nemica, i ovako me pogleda, je kao, izvinite, ja tražim. Onda je on izašao, ja otišao sam u neku kafanu, jeli i napravili taj razgovor. Lepo. Pa sad je lepo, da, pa ali dobro. Bilo je grozno, verujem. Sad zvuči lepo. Duška, da te pitam. Ja znam da su svi ti slavni, moćni i uspešni koje si susretala, pa kao tvoja deca. Ali... Pa sad, znaš šta, ne bih baš tako. Ja sam da te vidim, bi ti rekla, da li ti je ipak neki od njih? Tad su bili uglavnom sa viškog, znaš, nikad nisam sretala te dečake. Ej bre. Pa nisam, nekako mi to se nije dešavalo. Jesi zaljubila u nekog od tih što si ih intervjuisala? Nažalost, nisam. Ko ti od političara ostao u lepom sećanju? Da li uopšte može neko da ostane u lepom sećanju? Pa, svakako Johnny De Michelis, s kojim sam se fenomenalno zabavljala. Po diskotekama, na kraju, zahvaljujući njemu, sam i živjela u Italiji, dobila sam tu stipendiju italijanske mlade i dan danas se čujemo i vidimo i mislim da on je netipičan, zato što ga sve zanima. Reći će ti da su ti dobre cipele i uvek tačno zna novu knjigu koja je izašla tog trenutka. Znači sve, a i naravno prvi mi je rekao što će se desiti sa svetom, kako će Kina, zašto, gde smo se mi zeznuli i tako. A u to vreme, za one koji ne znaju, Jugoslavija je umirala, ali su pokušavali neki da je spasu, pa je tadašnji političar Janez Drnovšek i član predsjedništva Jugoslavije, pošto srpski političari njih to nije zanimalo, ali on me zvao i rekao, ajde dovedi Đanija u Sloveniju. Organizovaću mu ribe, organizovaću mu diskoteku, sve. Zato, mislim, oni su koristili sve te načine da dođu do takvih likova. Politika je, to znamo, omiljena tema kod nas ovde i u pa narodu. Jedina, bojim se. Mislim. Pa, nažalost. Da. O politici priča običan mali svet, a takvi su i meštani živopisnih klitorića kraj Vaginova. Da li si nekad posetila to mesto? Jes, više puta, ali mislim da u toj seksualnoj geografiji moramo malo napredovati. Mislim, ima nešto dalje. Pa čekaj, šta misliš da je to kraj? Klitorići? Da. Oni su početak. Pa da, ali mislim, jesmo imali neko još mesto? Molim. Ali imamo još neko mesto? Na G. G? Da. Ima dalje to. Nekako šta imamo na G? A, G. Ima shopping. Šta ima? Shopping. A to nije na G. Čekajte bre ljudi, dajte da se fokusiramo. Ovi u klitorićima pričaju o politici, pa da vidimo kako pričaju klitorićanci, a kako pričaju klitorićanke. Ne može bre komšija da govore jedno, a da rade drugo. Ne može bre naivan komšija, pa to sve ista bagra. Pa kako kad su ovi došli umesto oni? Jes, ali su i oni sad sa ovi. S koji? Pa s ovi tvoji. Od kade su ovi moji? Oni su tvoji. Koji? Pa oni ovi. Jao, ali ovaj propao, vidi ga kaki je. Pa kad ga žena ne pegla? Al se ofuco! Pa hoće to od politiku, vidi koliki podočnjaci ima! Pa je li noću sa stanče ko vampiri bre?
Možda ga izmorila ova njegova. Ona? Moj idi bre, klika kaj je kosti koža bre. Čula sam da ima ljubavnicu. Ma ne pričaj. A jel od koga si čula? Od Mirjanu. A otkud je Mirjana zna? Čula od Draganu. A pa jes. Mi ne znamo tačno o kome su Svetlana i Gordana pričale, koji političar ima ljubavnicu, ali ako neko zna, zna Duška Jovanić. Duška, izvoli. Pa moraš, Italiji, draga. Čekaj, ali u Italiji bi, on ne bi bio političar ako nema ljubavnicu. Duška, ko ti se na domaćoj političkoj sceni sviđa, ali onako ljudski, fizički, seksualno? Seksualno? Pa kako političari seksu? Pa dobro, to sva istraživanja, svi pokazuju na žene. Pa i oni su ljudi. Pa čekaj, da, ali ne moram ja da budem s njima, mislim, i ne moram mene da se sviđa. Ne, ali recimo imaš neku drugaricu, pa njoj, ovaj je dobar, on bi mogao. On je frak. A recimo ovaj drugi ne bi mogao, a o političar da. Pa ne, ne bi, mislim, političari me ne uzbuđuju uopšte. Dobro, ajde, Toma ili Velja? Kad bi baš morala? Pa mislim da stvarno ne moram još uvijek. Ali zamisli da moraš neko što je. Ma nema. Otvu te teroristi Al-Kaida i kažu moraš ili sa Tomom ili sa Veljom. Sa teroristom uvijek. Sa teroristom. Čeda ili Vučić? Ja sam domaći izdaj. Čeda ili Vučić? Ja, pa Čedu poznajem i Vučića također, znači opet terorist. Dinkić ili Koštunica? Nema. Gadljiva sam. Boris Tadić ili Vuk Drašković? Vuk. Kad sam bila mala, taj epski fazon Vuka, pa ta kosa, te lokne. Jer mi smo sad, ja sam dinarski tip ličanka i sad kao to, ajmo da poginemo. Gde? I sad ja kao klinka upoznam Vuka, u Budvi je bilo ono, grad teatar i to još nije ni krenulo ništa, on kao neko književno veče Vuka. Kad će doći do podela oružja? I sad ja mislim, to je fenomen. Međutim, posle toga shvatiš da to se besa. Znači, političare ne u krevetu. E, lepo! Da. U knjizi citiraš i onaj lep slogan iz onih protesta i demonstracija i šetnji, slobo jebeš lišta sem nas. E, pa mi... Pa dobro, to je neko drugi pa smisli. Dobro, nije, da. Pa da. E sad, za njega znamo da je bar dva put. E sad, moje pitanje je, možemo li da naslutimo iz ponašanja javnih nastupa političara nešto o njihovom seksualnom životu? Da, znala sam. To mi je jako zanimljivo. Recimo, zamišljam po nekako kako... Ja ne, veruj mi, mislim, nekako ne a mogu zamisli. To... Zamisli? Da, pa možda je to kao, možda su ti najopasniji. A? Možda su ti najopasniji. Završi posao, pode sluša Sovu tamo. Ima Sovu tamo. Dobro, ali nemojmo pocenjivati. Znači, ma to bilo razliko. Čekaj, ali zašto pocenjujem? Ne pocenjujem, mene samo zanima... Kako on to radi? A mogu da kažem on jer ćemo mi pipovati ovog koji to radi. I to je divno. Mi sada možemo da pričamo koliko hoćemo kako on jebe. I vi znajte i smijete se, gledalci ne znaju. Staj se rolijem u kažu. Da, oni misle ko zna koga smo pomenuli. Da, hvala lepo. Jesi ti nekaj razmišljala o političkoj karijeri? O, ne. A šta si mi juče rekla? Da za malo dođeš u Skupštinu? Pa dobro, to je za malo, ali to nije politička karijera. To su bili prvi izbori. Pa sad kao ja, kao odbor, mislim, idem na neko glasanje i kao za mene treba da glasaju građani Miljakovca, na primjer. I sad Vuk Drašković će da ide sa mnom. Ja živim u tom trenutku na Gajbi kod mame i tate i kao u posljednjem trenutku kao ne. Mislim da to je taj bio zanos. Pa dobro. Kad smo izlazili na ulice, kad smo vikali da, svi. I tako. Mislim, to je sad, nije me blam da to pričam i da priznam. Da li ćemo i kada ući u Evropsku uniju? Pa dobro, to znaju neki drugi. Da. Jesi bila iznenađena kad se otkrilo da je Radovan Karadžić u stvari naš komšija, dobri doktor Dabić? Očekivala sam da nešto mora tako da bude nešto tako blesan. Mislim, zato što, pa ne, stvarno svaka normalna stvar bi bila glupa. Da. I mi smo taj narod koji je morao da ima takvu neku priču. I da, verovatno je slična stvar i sa pčelarom. Meni Zdravko Čović pričao kako je on se dugo sretao sa Ratkom Mladićem i generale, kako su vaše pčele, dobro su i tako. Pretpostavljam da je i to negde neki komšija. Samo se mi pravimo da se to nije desilo. Hvala lepo, a sada o sportu. Tvoja omiljena tema, sport. Pratiš fudbal, to znamo. Da. Stvarno? Pa šta ti, ja sam veteranka Marakane.
Jo, lupio. Mene su izneli. Kad je Olja Petrović davne, ne znam koje godine odbrani, ja sam bila klinka, tata me odveo na utakmicu i vratio se kuće bez mene. Pošto su... O, pa sjajno. Kome sjajno? Pa sjajno. Njemu nije bilo, pa, ali dobro, meni je ali... masa iznela. Tako da sam ja naučila to posle što mi je vrlo značilo. Čekaj, ko te iznao? Navijači su te? Ne. Ko? Igrači? Pa ko te iznao? Masa. Masa. Masa navijača mi iznala, tako da ja sam, ono, imala sam člansku kartu Delije Femina 001. Respekt. No da, tako da umem ja to. Doškite. Idemo ponovo u Klitoriće da vidimo šta kaže o sportu. Pa što si tužan, bre, komšija? Pa čitam, komšija, za moju zvezdu, znaš, evo piše, nemaju pare ni za kosjelicu, džungla tamo porasta na Marakanu, vi. Je, pa jesi igračima već počeli da begaju kod nas. Ma koji, bre, tog smo mi sami oterali. Jel, a hoće vas bude 11 za novu sezonu? Što ne kupite nekog iz Klitorićanca? Komšija, nemo ti mnogo zajebavaš. Opet će mi bitnemo šampioni sveta, ti ja kažem. Uvaćete. Alo, klikeri. Svetlana, daj se kjerče. A pa što ne kupite još jedan televizor kad ovaj tvoj samo fudbal gleda? Je zbog nesrećnicu Esmeraldu, misliš? Pa i to, i baba gori, i seljačke priče, i varam ženu sa ćerku. Sve bre, ja to gledam. Pa kako? Pa ovako, kad idem po novine, sa živoreda, ja izvadim onu stranicu sa TV program, a ubacim bajatu od četvrtka, kad nema fudbal. I šta kaže ovaj tvoj? Pa šta će kuka, kaže... Opet nema fudbal, al stalno na Fajront Republika svako več. I ode u kafanu kod gazda Balačka da se napije, a ja da li iskio ruke. Hvala ti, vele. Pa šta će? Svaka čast. Pa hvala ti. Ajde da počistimo malo. Ajde da počistimo. Al seru ove kokoške kod dinosaurusi, bre. Ja, pomeri se malo. Pa šta ima se pomera? Pomeri se. Pa čega da se plaše, bre? Ja. Da. Duška, čuli smo, eto, pratiš sport, jesu ti sportisti zanimljivi? O, skidanje. Pa moram da se skinem, znači ova tema sad zahteva, kako bi ti rekla. Dobro, sve ću ja to sama, ipak. A ja nemam skinem, imam bubice ni za kašanje. Eto, vidiš. Posle ću ja, te završimo. To jeli? Da. Pa dobro. Jel voliš sportiste? Ne. Kako ne? Mislim, ne. Šta sad, šta znači to sport? Mislim, volim da gledam. Ja sveće oblačim, ja završio. Liga šampiona, to mi je omiljeno. Ima neko cigara. Da. Chelsea, šta se događa, ko će koga da kupi, to sve. U knjizi nisam primetio, samo sam Sergeja Bubku primetio od sporta. Pa to je analogna knjiga, bit će u sledećim knjigama. A Sergej Bubka je strašno zanimljiv, pa ipak je, pa čekaj, koji frajer se ne bi palio, no to on je 6 metara preskočio. Mislim, te cifre su potpuno sumnje. I pomeruje rekorde centimetar po centimetar po centimetar. I sad ima... I uvijek uzme kintu za svaki rekord. Pa da, imate milione dolara, živi u Monte Carlo. Da. I u knjizi primećujem da vrlo brzo ulaziš u fazon. Konkretan slučaj Sergeja Bubke. Ti si tačno videla u toj disciplini skok s motkom, šta je najvažnije? Da se motka lepo zabije u rupu. Pa da. Jer pa dobro, to je najkonkretnije. Mislim, žene imaju konkretan rečnik. Jasno. Za razliku od muškaraca. Da. Koji bi voleli da imaju to. Da. Rupa je dobro... da imaju tu motku. Pa ne, ja! Šta? Ali evo čoveka. To je sljedeći pitanje. Viš kako se sve lepo nadovezuje kad se pročita knjiga? A neki dođe novina, nije ni ne zna što si radila, i ja sinoć pročitao. Pa dobro, ali to je sve od sinoć. Dajemo nešto sutra. Ne, ovo me zanima za ovog čoveka, koga nikad ranije nisam čuo. A verujem ni vi, draga deco. Koja je dobro pogađao rupe, ali i u jednoj drugoj disciplini. Čovjek se zvao Milivoje Mavit Popović, ili ti Orlando de Cordoba. Ko je čuo nek digne ruku? Ni ja nikad nisam čuo, do sinoć. Ko je taj čovjek Mavit Popović bio? Glumac iz Šapca. Da. Prvi muž Mire Stupice. Po čemu je on bio poznat? Po tome o čemu smo malo pripričali. Zlatna ruda.
On je bio jedan od najvećih ljubavnika. Najveći da. Srpski ljubavnik. On je, pošto nije uspeo kao glumac, onda je nekako, mislim, glumio je tu i tamo, imao Mirostupicu i naučio je svemu. Ali on je u Beogradu se znao, on žive u Mačvanskoj ulici broj 9. I znalo se u Beogradu da su sve išle kod njega. I on je, naravno, prvo pravilo švalersko je konspiracija. Znači, ne, nikome ne pričaš. Kad sam ja otišla kod njega, on je zagrejao tu prostoriju toliko da sam, kao da sam znala će biti to pitanje, znači, odmah krenuš da se skidaš. A onda je napravio gibanicu, četničku gibanicu, koju je sekao baštinskim makazama. Znači, to je toliko naraslo. Kod njega sve... Sve naraste, ja. Znači, da ti ja pomažem, znači, ja pre tebe to kažem, da... Mislim, kako bi rekla. E, i onda je on meni ispričao tu priču, ali toliko je želao da ostane konspirativan, da je napravio knjigu pod pseudonimom Orlando de Cordoba i on je Srbima objasnio šta je taj coitus prolongatus. I sećam se kad je to zašlo u časopisu Duga, za koji takođe možda niste čuli. Kako nismo čuli? Ali, dakle, pričali su mi ljudi, to je jedan, taj broj je prodat maltene bez remitende i pričao mi je grafički urednik Duge da se vraća iz Čačka autobusom i sad ono majstor vozi odvrnu muziku i to sve super. Međutim, nema svetla. I on krene da čita i sad na pola te priče Mavi dovede ovaj objašnjava svu tu za Srbe nepoznatu tehniku. Jer kod Srba taj glagol vođenja ljubavi uvijek je povezan sa psovkom i sa nekim teškim hororom koji će da se desi. Jer kod Srba uvijek imaš to ubio sam je od one stvari. Znači nemaš nikada... Ja kažem čekaj, a ma zamisli ako mi je bilo dobro. Mislim, ka šta, onda pada tvoja cijela priča i teorija. Tako da je uvijek je to neka psovka i ispada kao da su oni hteli da nam naprave od života pakao. E sad, Mavid je krenuo drugim putem i on je imao neku sveščicu gde je beležio koliko je devojaka oslobodio nevinosti. To je njemu bila omiljena. To je misija bila. Misija, da. I, kažem, to je ta Mira Stupica i mnoge poznate Beograđanke, poznate lepotice su išle na obuku kod Navida Bogosti. Lepo. Bravo. Veliki čovjek. Da. On je dakle napisao tu knjigu Umetnost vođenja ljubavi. Ne znam da li ima knjižarama, vredi pročitati svakako. Ja ću je potražiti. Poklonit ću ti. Imaš? Naravno. Sa Navidom. Pa može da mi prepričaš. Pa dobro. Pa dobro, sada, da. A postoje i smešne ljubavi, to su... A jes, čekaj, kad smo kod smešnih ljubavi, si upoznala Kunderu? Nisam stigao dotle. Nažalost, ne. Nisi. Mada mi je Kiš ga je prijateljski ogovarao. Ja nisam verovala, odnosno, mi smo svi palili na Kunder, mislim, na to pisanje. Sad ja kažem Kišu, jao, kako izgleda taj Kunder? Jao, kaže, sujetan je imao. Kako sujetan? Pa kaže, neće da sedi kad drži predavanje, jer mu se vidi ćela. Nego stoji, kao ku... Ja kažem, ne, nemoj mi rušiti to kao i Kundera, hoće da bude frajer. Eto. Smešne ljubavi su jasno one kad muškarac muškarcem, žena ženom, to komedija, to stvarno smešno. Ali nešto više o tome kolega Mamlaz Stamenković. Žene su velika, znate, misterija. Koliko god da mislite da ih dobro poznajete, one će vas nekom svojom reakcijom ili postupkom potpuno, potpuno iznenaditi. Česte su, moram to da naglasim, i totalno netolerantne. Što me podsjeti, eto, na jedan moj slučaj od pre nekoliko godina, moram to da naglasim, ja sam tako sa jednim mojim prijateljem potpuno bezazleno ležao u krevetu, kad... Bože! Bože moj! Zašto si me tako kaznio? Što sam to doživjela? Bože! Bože! Bože, Bože, pa mislim, ženo, živimo u 21. veku. Da imalo da odbacimo te predrasude i srušimo neke tabuove. Ulazila sam u vašu sobu kako bi udisala mirise vašega bluda. Voljela sam te od prvoga dana kad sam te upoznala. Zbog strasti prema tebi jela sam zemlju i crve. E, to za zemlju i crve znate tačno. Samo ne kaže da ih je i meni ubacivala u ručak. Voljela sam te do ludila! Pa ja sam tebe voleo do ludila. Jesam ti tu spavačicu kupio u Zari, šta hoćeš? Sada
sada vidim da je sve to prevara i laž. Pa... A ti! Ti si prevario ženu! Ma nije prevario ženu, mi smo samo dobri prijatelji. Tvoje objašnjenje ne trebam. Moja duša i tijelo su upropašteni. Ako se samo o tome radi, dođi, mačkice. Lezi između nas dvojice. I tako se, pravo da vam kažem, rešio taj sukob, kada je ona shvatila da između nas dvojice zaista nema ničega. Legla je naime u sredinu i tu ničega nije bilo. A onda smo svo troje otišli na večeru, moram to da naglasim, u restoran Srećan kraj, Zrenjaninski put BB, rezervacija na telefon 87321442. Imaju sjajni škembiće, ljubim! Napominjamo da je dramska radnja iz ovog skeča preuzeta sa YouTube-a iz jednog hrvatskog filma, Kalvarija se zove. Ljubitelji YouTube-a svakako su već ovo videli. Morali smo da prikažemo, divno je. Duška, pre nekoliko godina se čaršijom proneo trač da ste ti, Verica Rakočević, nešto više dobrih prijateljica. A, pred 10 godina, vješ. I onda je ideja men, mag marketinga, Dragan Sagan. Zašto je mrak? Zato što krećemo romantične teme. Ovo je romantično. Ti, Verica Rakočević. Dobro. Smo se držali za ruke u pravcu. Vrlo romantično. I onda kad je to izašlo kao ta fotografija, kao ilustracija, gej priče, ona me usplahirno zvala i rekla, sad ću da ih tužim, ja sam profesionalac u poslu i pitala sam, a kakva nam je fotka? Eto, ja sam potpuno uveren da ti voliš muškarce. Da. Ali ne znam kakav ti tip muškarca privlači, je li ti bitan fizički izgled ili ono što je unutra? Bubrez, jetra, creva? Ne, kesić. Možda bude invalid, mislim, možda mu bude bez nekih organa, mislim, nekih. Vrlo predstavno. Bez uveta. Pa možda. Zašto? Ko Đule Van Gogh nema uveta. Pa dobro, da. Ni ona ni Đule nema uveta. Mislim, imam taj specifičan malo pomeren ukus, znaš, volim te tuberanske tipove, da nisu mnogo kabasti, da su onako žilavi. Mislim, kad ozbiljno govorim, evo, ja toliko iskreno, mislim, to je sjajno, to mi je drago. I da, da me zasmejavaju. Nema ničeg boljeg od toga. Mislim, moramo se smejati. Smeh je najbolji lek. Pa da, inače, do sada, mislim, mogu ja da budem, znaš, nekad su mi se kao svide, mi se nek pričamo o zgodan frajer, i kao oni kažu, on je dosadan. Ja kažu, dobro, bit ću ja zabavna za oboje. Nije to, ali mislim da je bolje. Pa čak i veliki ljubavnici su znali ovo, da kažu neke čuvane rečenice o smehu. Znamo da voliš i malo mlađe muškarce, a jedan od njih je osvojio tvoje srce, ali više o tome u prilogu koji sledi. Moram da se pohvalim da smo dobili ekskluzivne snimke sa svadbe Duške Jovanić. Jao, pa nije valjda ovo mladoženja. Jeste. Duška Jovanić i Ajsni Grutin ozvaničili su nedavno svoju dugogodišnju vezu i uplovili u bračne vode. Kako im je u braku, čujmo od mladoženje. Super je u braku, sutra idemo da posetimo njenu drugu barku. Na groblje kod prve, na kraju daštu, pustio sam brkove, a i leptir mašu. Srećni mladoženja dalje navodi da u braku mora da šeta džukca, za večeru dobija samo viršle, prinuđen je da ide na pijac i na karte kod Duškine koleginice sa posla, a umesto sa društvom na rakijicu i spravu, on uveče suprugici masira glavu. A bio je, kako kaže... A bio sam reper direktno iz ljeta, sad idem na pijac i papuče šetam. To je bio mladoženja, a pitanje za mladu... Duškice, a kako je tebi u braku, draga? Ljubim, ljubim. Pa da, lepo je nam u braku. Mislim da je to jako uspjelo. Jeste. To je stvarno uspjelo. Iako kad sam ja to rekla nekim prijateljicama, sam rekla, a znaš ti o čemu on peva? Ja sam rekla, pa kako je razine. Uglavnom, ima jednu tematiku. Da, da. Naš gost, Duška Jovanić, je u braku sa Ajsni Grutivnom, a nevinost zanimljivo je izgubila sa Jastogom. A što se te nevinosti tiče, da te podsjetim da si i ti meni ispričao kako si izgubio nevinost. I što najgore, kada si izgubio?
Tako da... Sine, to... da tu je ja nešto... A ja bar nisam s jastogom. Pa ne, mada, nisam ja, ali kako ću rekla, jastoga. Ja sam se bojala da će to biti nešto kao slepo crevo i da će morati da mi taj rudimentarni organ odstrane. Imala sam godinu otprilike kao i ti tada. Malo smo ovo kasnili. Da, ali ispalo je dosta dobro. A i meni nije bio loš. Jastog na ogledalo. Mislim, ta nevinost je u stvari simbolična. Kako sam izgubila nevinost u hedonizmu, zavolala lepu hranu. Mislim, taj seks mora da počne sa stola. Da li kafanskim, da li kuhinskim. Za mene je to uvek tako. Da počne sa stolom, a završi se ispod stola. Pa ne, moram ja da se popnem na sto, smo rekli tako. Jesmo. Mislim, prvo ja da se popnem na sto, pa ćemo posle, ali ne, posle ćemo se nekako snaći. Tako da je meni kuhinja vrlo važan deo stana. Da. Pa dobro, bolje jastog nego šargarepa, recimo. Pa dobro, ali to je stvarno, čak se neki dobri pisci poznati su se složili s tim naslovom. Da. E, idemo sada na reklame, dragi gledalci, ko promeni kanal, izgubio nevinost sa jastogom. Na kraj sela čađa vam vegana, iz nje viri kosa nečešljana. Al se nakrivio, na jedno je oko zažmurio, a na drugo sasi zaklopio, sram ga bilo i on se napio, a drugo je sasi zaklopio, sram ga bilo i on se napio. Gospodo, ova pesma najavila je našeg drugog gosta, dobrog prijatelja Duške Jovanić. To je naš kolega, novinar i pisac, autor knjige dragog nam naslova, Posle Fajronta, knjige o velikanu srpskog glumišta Pavlu Vojsiću. Dame i gospodo, Aleksandar Đurišić! Ljubim, ali sam ti dana pomoć. Hvala, matori. Ljubite mu se posle emisije. Da, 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 dogovoriš se. Samo kad sam ga otpeo. Svaki ćeš. Fajrons Republika. Evo da vidimo. Vi se inače znate, vi ste dobri prijatelji. Da. Jeste se nekad muvali? Da. I šta je bilo? Pa ja vidiš. Đurče. Kako je srećen. Evo, okupili smo se ovde svi pod jednom velikom zastavom Fajronta. Yes, Posle Fajronta, knjiga o kojoj se ovih dana jako priča i jako se čita. Fajront Republika, mi smo ista familija. Pa da, ja sam mislim, vidiš kako je Kesić ta pametna smislija Republika, Fajront, pa da. Je uspio, reko tako ću ja tim stopom. Jel ti imaš običaj da zaglaviš do Fajronta kao Duška Jovanić? Da, pa ne bi mogao da napišem tu knjigu da nemam tu vrstu iskustva, onda bi bila neka vrsta laži. Možeš imati makar neko iskustvo da bi pisao nekom. Da. Penješ se isto kod Duška? Pa ne, više podržavam. Da, pridržavam. Pomaš.
Kako si, Aleksandre, skupljao građu za ovu knjigu? Jesu Pajni, prijatelji, rođaci bili raspoloženi da pričaju njegove anegdote i doživljaje? Pa načelno jesu. Par njih me odbilo, neću ih pominjati. Dobro. Ali glavni problem uopšte kad razgovaraš sa ljudima o nekom trećem, oni pričaju, ono, povodom Šekspira ja ću malo o sebi. Tako da kad preživiš taj deo njihov, gde su oni išli u školu i šta su radili, pa kad dođemo do Paja, onda je dobro. Znači moraš imati strpljenja. Mnogo, da, moraš da sediš i da slušaš. Ja čitam ovih dana u Blicu ovaj delove tvoje knjige i mnogo mi je zanimljivo. Je. Recimo, uopšte nisam imao pojma, a verovatno ni vi, da recimo na snimanju Kamionđija, Pavle Vujsić i Čkalja uopšte nisu pričali, nisu bili ortaci. Nisu bili ortaci, čak su blagorečeno nisu pričali, nisu se podnosili, tako da je Mira Banjac tu bilo velikom problemu jer je volela obojicu. A mi znamo da se kroz cele Kamionđija nešto grle, ljube. To oni su ortaci, Paja i Jare. Da, Paja i Jare. Ali to vam da govori o tome koliko su oni veliki glumci. Ako ti imaš nekim da glumiš to ljubava, kad se kamera ugase, da svako ide na svoju stranu i da gledaš, ono kao, to govori koliko su zaista bili veliki obojice. Pavle Vujsić je ovako, kad gledamo filmove njegove u kojima je glumio, uvek dominira u svakoj sceni. E, a izgleda da je takav, barem ono što pročito, bio i privatno, nije bilo šale s njim. A jeste, nije bilo šale, bio opak lik, mislim. Nije mu ono trebalo stajati na crtu, čak je neki koji su... Munitić je to nešto pokušao da mu kao dobaci nešto, ali onda ga naredne dve godine izbjegava u širokom luku. A ima i dosta tuče u toj knjizi, mislim, znao je, ono, bio žestok i prijatelj je bio i opak ako mu baš naiđe loš dan, trenutak. Bilo da u pitanju neki običan čovjek, bilo da u pitanju reditelj. Mislim, on tu nije imao neki odnos kao sad me neko važan pa će prema njemu da bude film. Ale ja ako te propustim kroz šake plakaće, znaš kako? Je li istina ovo što sam čitao isto u Blicu da je za ovu premijeru, ili Neretve beše, pred maršalom nije hteo da obuče smoking, pa je na kraju sa Titom završio? Dobro, malo sam ga ovaj... A ima tu malo ga, pa što, pa i treba? Da, malo je romansirana biografija, malo je dokumentarni roman, stvari tako da to više, ajde kažem, šta je pisac hteo da kaže. Pa dobro. Ali negde jeste, postoji ta legenda o tom susretu sa Titom, ali kao što si završao taj prvi deo, znači, kad ga ovaj njegov prijatelj s kojim tamo plovi po reci, sprema kačanak i ostalo, pita Pajo, je li istina da si bio kod Broza, kao Laki, zajebi to i da te više nikad nisam čuo, da si me to pitao, jer ako saznam ko ti to rekao, teško i tebi, a teško i njemu. Evo da ima da čutiš! Samo mi je još to falilo i trezi da počne da mi peva i tu. Duška, jesi ti pročitala ovu knjigu? Da, u rukopisu. Odmah. I? Odmah. Kakvi su tvoji utisci posle Pajronta? Saša me zvao ujutru da kažem, da šta, sam plakala. To je tako dirljivo, a nešto za devojke, ljubavna priča. Znači, prvo ti kažeš, fascinantno je da oni nisu govorili, ne, fascinantno je da je Paja imao ljubavnu priču. Mislim da je imao ženu jednu jedinu, fatalnu ljubav, ludačku ljubav. Drugi jebu, a ti se mu zavere kupaj. Eto kako ti je to. Hvala lepo, a najlepše smo ostavili za sam kraj. Svi dobro znate našeg prijatelja na belom, po imenu... Matori! E? Matori je, verovali ili ne, našo ribu. Ajde da pogledamo! Kad sam sa ekipom išao na splavu, snimio sam tamo jednu ribu plavu. Priđem, kažem, cup mi, izvini ša piješ, kad iskoči frajer. Hoćeš da se biješ? Ša je bilo ša? Ša ti meni ša? Ša me tako gledaš, brate? Te ša je bilo ša? Spusti ruke dole! Ša te mene ša? Znaš ti, brate, ša sam ja? Ja mu kažem ša. Ovo je neki buđin sin, ima i gorile, 500 kila žive vage i sirove sile. Prebiše me kao vola, napolje sa splava, al me bole leđa, al me bole glava, matore. Šta je bilo, matori? Čujem neki glas. Dobio si po tamburi od nekoga tras. Tako ti treba kad startuješ plave, završiš u blatu razbijene glave. Pogledam je malo bolje, ona se nasmeši. Nema veze, matori, ljudski je da greši. Dala mi je maramicu, ja kažem fala. Hvala Bogu, nisi plava. Dobra riba mala, zipa, vidi je. Tako smo se upoznali jedne majske noći. Rekao sam joj kako ima mnogo lepe oči. Lečila mi rane, kuvala mi čaja. Ime joj je Violeta iz mog je kraja. Čim zavaljam robu, kupit ću joj veša. Sad kad imam ribu, treba više keša. Al' ni svetska kriza meni sad ne smeta. Bitno je da tu je moja Violeta. Ša je bilo ša, ša ti meni ša. Ša me tako gledaš, brate, ša je bilo ša.
romantična ova emisija, Kec. Sve je romantično. Previše romantično. Ja predlažem da počnemo da delimo ove knjige. Neću da potpisuju. Evo, ja bih prvu... Posle ćemo potpisati, prvo bih delio Violeti. Čestitam. Evo, da čitate zajedno ti, matori. Bravo. Bravo. E, tako. E, pred sam kraj emisije, kao što ste navikli, vreme naša kratka, blic pitanja, gde mi frazi? Vreme? Dan Duškinu knjigu. Sad. Slatko je. Omiljeni glumac. Teško meni jadano. Pavle Vojstić. Omiljeni pisac. Duško Jovanić. Duško Jovanić, ne. Pa dobro, ajde, kažem Umberto. U koji klub je prešao Cristiano Ronaldo? Barcelona. Real? Šest puta osam. 4 sata. Bravo. Umetničko ime Ilone Staler? Čičalina. Bravo. Pa šapućem, prijatelj. Glavni grad Urugvaja? Ko? Molim? Pa ko, ne? Ne. Geografiju ne znam. Ne znam. Sedi jedan. Monte? Nite vidio, vi šapuću, hvala, molim. Dajte pomoći. Evo ćemo izbaciti u montažu. Glavni grad Urugvaja? Montevideo. Bravo. Raja Gaja i? Raja. Zagor i? Čiko. Zagor i Čiko, da. Batman, Batman i? Joj. Robin. Da. Boško i? Stanko. Kesa i? Bogovi! Kako je lepa i kako je vesela, a nije ni znala da ću joj pevat ja. I danas nam je divan dan, bojan i rođendan, srećan ti se ko ovaj dan. Samo jedna emisija pa idem na more. Hvala vam, bili ste divni. Volim ja vas. Pade gras.